On je rekao da pored vas mi iz vlasti izgledamo normalno. Jesam tačno citirao? Citirao sam šta je rekao. A istina je da ćete nas na ovoj sednici zadužiti za nove milijarde evra. Pozivam sve Srbe, gde god da su, sve građane Srbije, da se okupimo ne oko teksta ove naprednjačke stranačke deklaracije, nego ovog teksta koji držim u ruci, oko Ustava Srbije, da se okupimo oko odbrane naše zemlje, smenimo lažne patriote, korumpirane moćnike koji zarad opstanka na vlasti i privatnih interesa prodaju nacionalne interese i interese države Srbije. Hvala. Kad smo kod pokrivenosti prosečne potrošačke korpe, najviši nivo do sada je dostignut i iznosi 93,5%. Jeste bili ministar? Jeste bili sa Šešeljem i Miloševićem vladi? Jeste, 112%. Jeste 2022. guvernerka sa inflacijom 15,1%? Jeste, znate i vi, kad stane zaduženje, kad nestane evra, da će da se tromoglavi straži. Šta pričate? Ovo je rast BDP-a. Češka, Makedonija, Bugarska, evo je Srbija, 33, BiH 36, Albanija 36, Mađarska 37. To je rast od 2012. do 2023. Zvanično, isto bacim još i ove podatke pokojnog Miladina, jednom danu porastao BDP 15%. Ja sam čitao podatke Eurostata. Nisam ja izmislio podatke. Prosečna kupovna moć u Evropi, Evropskoj uniji, Srbija. Srbija na 46%. Crna Gora 51. Bugarska 64, zna se više, dobro se Bugar. Znači, onda taj iskustva prenosi. Nemojte ljudi, pustite više te laži, 600 miliona evra i tako dalje. Tu sam, evo me. Hapsite bre više ako imate 12 godina. Sramota pričate o mostu, eno ga stoji tamo simbol Beograd. Simbol. Šta ste vi u Beogradu napravili, gospodine Marko? Šta je? Molim vas. Prošlo vam je vreme. Sram da vas bude sve zajedno. Dok ste vi sami priznali 619 miliona evra u vaše privatne džepove. Ali jedna stvar, i to će biti kraj, živeo predsjednik Aleksandar Vučić i tu ne možete ništa. Ja mogu da citiram i Tita, da vlast koja ima ovakvu opoziciju nema razloga da se brine za svoju budućnost.